Danas je počela dečija nedelja. Deca vole razne stvari, a ja volim avione da igram s mamom Monopol i da radim domaći i to te najbitnije stvari. Ja najviše volim kad nam učiteljica sve lepo daje da nam daje petice i najviše volim još kad nam da domaći da pevamo nešto. I ja volim sve, mamu i muziku. Ja mnogo volim školu i volim kad Kića dođe da nas uči tehnikom i mnogo volim kad radimo domaće i to tako. Mnogo volim da mazim macu. I šta još? Ne znam, ništa. Samo macu? Da, samo macu. Ja volim najviše da se igram i da učim i da pišem. Najviše volim da se kad igram fudbal i kad se igram sa drugajima. I kad idemo u šume, da gledamo prirodu i da se igramo, da pravimo piknik. Da praviš piknik, je li to? Da trčimo, da se igramo. Dobro. Dete je dete da ga čuvate i poštujete. A kako ti znaš da tebe odrasli poštuju? Kako ti to osjetiš da te neko poštuje? Tako što me sluša. Šta radi? Aj malo glasnije. Sluša me. Aha, kad te neko sluša, ti znaš da te poštuju. Da. To si htjela da kažeš. Dete je dete da ga razumete ono kad vam nešto kaže. Nema ono, šta si rekao? Nego ga razumete. Da mu odgovorite na pitanje. Šta vas je pitao? I da izlazite u susret njegovim potrebama. Da. Hrana, piće, ljubav, podrška, nagrade. A na drugoj lestvici šta beše? Krov nad glavom. Aha, znači sigurnost. Tako. Ljubav, na primer. Šta ljubav? Pa ljubav kao... Da nam daju, odrasli da daju deci ljubav, to? Da. Aha. I da vole to dete, kao na primer mene, ili Uroša, ili Bog zna koga. Ali uglavnom ljubav, zaštićenje pod krovom. Sigurnost. Sigurnost, da. I kako se kaže, prijateljstvo, ljubav Poštovanje možda. Poštovanje, da, poštovanje. Aha. I drugarstvo, i ljubav, i... Između odraslih i dece. Da. Ja bih poručila odraslim ljudima da paze deci. I da budu dobri. Na što dobro te pažnje? To je na decu. A šta? Jel treba nešto da poprave u ponašanju ili... Ne. Ne treba. A kako to odrasli ljudi obrate pažnju na decu? Pa... Čime? Kako? Da ih obraduju. Da ih obraduju? Da. Kako? Pa da im nešto kupe, nešto iznenađenje i... U školi da bi bili zadovoljni, da bi postali nešto. Zato idemo u školu i učimo sve. Kad porastemo, dođemo, kažemo, naučio sam sve i sad možemo da se priključimo na posao. I po tome se odrasli razlikuju od dece.